Čast nam je da ove nedelje razgovaramo sa profesorom Dušanom Ilićem, koji se jedini u ovoj zemlji bavi oblašću koja po iskustvu mnogih najviše doprinosi rezultatima u sportu. Zato ga na početku razgovora i pitamo čemu nas uči biomehanika. Pa biomehanika je fundamentalna oblast iz domena sporta i fizičke kulture, dakle bazična, upravo zato što od njenog prvog postojanja tamo s kraja 16. veka pa nadalje razvijala se i sa razvojem tehnologije došla danas u situaciju da u velikoj meri može da pruži s jedne strane sportu, a s druge strane raznim trenažnim tehnologijama, prevashodno u onom domenu koji se tiče dijagnostike, a opet s druge strane kada imate izuzetnu dijagnostiku možete da operacionalizujete poslom daleko kvalitetnije. U tom smislu biomehanika uglavnom se bavi dvama najvažnijim stvarima, pogotovo u sportu, a one pripadaju s jedne strane kako da čovek bude što je moguće efikasniji, drugim rečima da postigne što je moguće bolji rezultat, dok s druge strane kako bi mogao da pri tom celokupnoj aktivnosti, trenažnom procesu na posletku takmičenju bude i što je ekonomičniji, drugim rečima koliko je god moguće duže da traje. U tom smislu biomehanika nam daje preduslove kako na standardan, a onda i na razne druge načine da čovek nauči adekvatno odgovarajuću sportsku tehniku, a da ona po svim uzusima koordinacijske i bude na visokom nivou i da pritom čovek nema elementarne patnje. Dakle, da taj kurativni aspekt bude u potpunosti ispoštovan bez ikakvih, da kažemo, dodatnih oštećenja tkiva i tako dalje. Dok s druge strane, vrlo važan aspekt jeste u sportu da, bez obzira na tehniku, mnogi, kako se to u žargonu kaže, vuku na snagu, na mišiće, a i to je segment koji je jako važan, a to je biomehanika nas uči kako i na koji način da se napravi trenažnim tehnologijama odgovarajuća mišićna adaptacija. Jedno je po aspektu krutosti, drugo je po aspektu tonusa, treće je po aspektu dužine mišića i tako dalje i tako dalje. Vodimo vas u Profex, u instituciju koja se trenažnim i ishrambenim procesima bavi daleko najuspešnije u ovom delu Evrope. Profesora Duška Ilića pitamo kako izgleda početak saradnje sa njim i njegovim timom, pregled, ishrana, treninzi. Naravno, ima svoje procedure. Od onog dela u kome se mi upoznajemo sa osobama koje pretendiraju da dođu kod nas, gde ustanovljavamo profil osobe, da li se radi o sportisti, da li se radi o osobi koja je visokogojazna pa ima odgovarajuće komplikacije, da li se radi uglavnom o mlađoj populaciji koja ima velike deformitete kičmenog stuba itd. Praktično utvrdivši profil, ide jedno procesuiranje i određivanje termina za dolazak na pregled, a onda u skladu sa profilom, da li radimo sa gojaznom ili sa klinički, neurološki oštećenom osobom ili sa sportistom, utemeljuju se vrlo specifični testovi, biomedicinski testovi, kojih je ovde u zoni između 15 do 17 tih podkliničkih celina kojima mi praktično dijagnostikujemo njihovo stanje i po završetku celokupnog stanja mi dobijamo kliničku sliku statusa, telesnog statusa njihovog lokomotornog aparata i praktično u skladu sa nedostacima ide jedno detaljno iščitavanje kompletno tabelarno grafičko tekstualnog prikaza i objašnjenje svake celine gde se osobe u velikoj meri prepoznaju da li manifestno kroz pokrete, da li kroz neke oblike drugih tegoba ili svojih ličnih oseta, praktično dolazimo u situaciju da im otvaramo u potpunosti oči u vezi sa njihovim telesnim statusom i kada rezimiramo zajednički sve nedostatke ide predstavka periodizacije celokupnog posla koji sa tom osobom treba da se obavi, kao i koliko je vreme neophodno i kojom genezom da bude izvedeno da se svaki od tih nedostataka u potpunosti reši, da se praktično osoba dovede prevashodno u zdravo stanje, s druge strane da ako se radi o sportistima da dođe u jedno visoko sposobno stanje u skladu sa svojom sportskom disciplinom. Za ime profesora Duška Ilića vezuje se mnogo sportskih rezultata i to iz različitih sportova. Bio je u timu Novaka Đokovića, Zimonjića, Rakočevića. Šta su mu bili najveći izazovi i rezultati u karijeri?
Mnogo je tih rezultata što mogao bih da zahvalim naravno ličnim naporima od kojih ni jednog trenutka nisam odustajao, nikada nisam u tom smislu odustajao, dok s druge strane svome timu koji mi je u velikoj meri u tome pomagao. Imali smo godinama tri puta za redom MVP igrača Evrope Igora Rakočevića. S druge strane, bilo bi neskromno reći da moj najveća, da kažemo, najveći rezultat je bio upravo sa Novakom Đokovićem i to na olimpijadi, prošloj olimpijadi u Pekingu, gde smo osvojili bronzanu medalju, mogli smo i zlatnu, ali eto, bila je jedna nesretna okolnost u kojoj se sve to izdogađalo, ali jako smo time zadovoljni i to je iskustvo, nosi čitav niz lepih uspomena. Rekao bih da se u velikoj meri ponosim trenutno sportistima s kojima radim. To je jedan mali dečkić, da ga tako nazovem, od svojih nepunih 13 godina, koji je u samome svetskom vrhu u tenisu, Miša Kecmanović. Sa njim radimo celih 6 godina i česta je situacija da baš ovi seniori kažu: profesore, jedno je da nas prepravljate, a drugo je da nas u potpunosti izgrađujete od početka do kraja. Ovde bih mogao da kažem da je to jedno zadovoljstvo na koje sam u velikoj meri ponosan, jer je već počeo da postiže vrhunske rezultate na raznim takmičenjima koje naravno nose juniorski karakter, ali u ovom trenutku taman takva da se mi podjednako radujemo njegovim uspesima kao i sa seniorima. Profesor Duško Ilić dao je značajan doprinos u ostvarenju vrhunskih rezultata mnogih poznatih sportista, ali je menjao i sudbinu onih koji su u potpunosti zanemarili svoj duh i telo. Uz njegovu psihološku podršku i rad, neki klijenti izgubili su čak i do 100 kg. S jedne strane, pomenuo sam nešto što je prilično ekspresivno vidno, to su razna svetska takmičenja na kojima smo već postigli puno rezultata. Međutim, jedan deo koji je, rekao bih, ipak najemotivniji pripada ljudima koji ovde dolaze zbog ekstremne gojaznosti. Konkretno, danas baš u prostoru imamo osobu koja je imala 187 kg, sada smo se već spustili na 120. Praktično, mi pomažemo osobama koje ne mogu same sebi da vežu pertle, nisu godinama ne izlaze iz svojih prostora, svojih kuća, nažalost. Ljudima koji u međuvremenu su naravno izgubili na svome na identitetu, personalitetu. Došli smo u situaciju da sve vreme moramo biti jako napregnuti, utegnuti, što bi se reklo, da se postigne u kontinuitetu od reda veličine 6, 7, 8 meseci, umanjenje čak i do 100 kg. Trenutno smo sa nekih 8 osoba koje su izgubile preko 90 kg i to u posljednje 2 godine. I sada smo trenutno sa 3 osobe koje su sa svojih 180 kg, praktično proslavljali smo padanje ispod 100 kg i praktično očekujemo da završimo programski sadržaj, dakle taj naš ponajveći, rekao bih, izazov, a to je da imamo zdravu, normalnu, kvalitetnu osobu koja je prihvatila sebe sa svojih 180 na 81-2 kg i praktično to su, ako gledam i svoje saradnike i sebe lično, naša najveća zadovoljstva. Završavam razgovor sa profesorom Duškom Ilićem. Njegov kreativni duh se ne smiruje, nedavno je izdao knjigu. Za kraj druženja pitamo ga čemu nas uči njegova nova knjiga i kome je namenjena. Knjiga Neuromehaničke osnove pokreta je, kako kažu mnogi kritičari, dosegla onaj nivo koji je vrlo bitan, a to je da se jako puno bazičnih, dakle prevashodno neurofizioloških disciplina s jedne strane, a s druge strane znanja iz fizike i matematike, mogla su se pretočiti na čitav niz zakonitosti u pokretima koji su opisani u bar jedno 25 sportova, gde se nude s jedne strane standardi kretanja, a s druge strane nude se modeli konstituta sportista koji zadovoljavaju jedno takvo kretanje. I ono što je jako važno, nudi se kompletna znanja vezana za to kako se mišići shodno različitim trenažnim metodama za te sportske discipline daju adaptirati, a da se postigne jedan kvalitet.
Mi u tom smislu hoćemo i da i nadalje razgrađujemo knjigu u jednom vrlo važnom smeru, a to je kako da se obavljaju konkretno različiti oblici trčanja u različitim disciplinama, od kratkih do dugih, a da praktično muskulatura ili aktivacija u mišićima bude što je moguće niža, a ne što je moguće viša, oslanjajući se pritom na čitav niz nekih pasivnih struktura u mišiću koje su neistražene, koje pripadaju elastičnosti mišića prevashodno i koje u velikoj meri potpomažu takvo jedno kretanje da s jedne strane bude još brže, a s druge strane da bude efikasno jer se praktično time muskulatura nijednog trenutka ne troši. Dakle, zadovoljava se s jedne strane, ponovo kao s početka priče, aspekt efikasnosti, a s druge strane zadovoljava se aspekt ekonomičnosti čovekovog kretanja.